Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Večer će biti malo neobičajena emisija. Niste navikli tome da pričamo ovde o sportu, ali evo večera ćemo napraviti izuzetak. Razgovarat ćemo malo i o automobilizmu, ali i o bezbednosti u saobraćaju. Moj gost večeras je najbolji srpski automobilista i trostruki šampion Evrope. I ove godine će predstavljati Srbiju u najvišem rangu automobilizma. Gospodin Dušan Borković, dobroveče, dobro mi došao. Dobro veče, bolje te našao. Možda pričam mi o svemu, ne moram ja pričam samo o tome. Ja Ja sam sam rekla široga. okvirno ovako Da, da, možemo čisto sve. da privučemo da ostanu sa nama Da, i da nas to. slušaju. Da. Okej. Rekla si mi na početku da ne kažem da si vozač slučajno ili Ne, to je šofer, jedna smešna priča kad sam se upoznao babu od moje supruge, pre koliko da. sam već 12 godina supruga. Jo, kad vozim trke, pa ti si šofer! Šofer, bak. Pa tako je to ostalo, je rekao da vozim ATP. Evo ti si, autobus u Pančevu. da, autobus, pa može, da, na onoj liniji do Beograda, ako bliže, nećeš dalje. To. Ti si rođen u Pančevu, evo sam si to rekao, evo za ljude koji ne znaju, da kažemo, od devete godine se zapravo, tvoja karijera počinje od devete godine. Kako neko u devet godina zna čime će se baviti, to je zbog tate, jel tako? Tako je, to je sad onako malo duga priča, meni malo i bolna, zato što sam 2015. godine izgubio oca, preminuo je i to mi onako jako teško palo. A nekako ljubav prema, ne kažem automobilizmu, nego automobilima, u stvari prema gorivu, sam već dobio negde sa godinu dana. Koliko god opet smešno zvučalo, sa godinu i dva, tri meseca i postoji jedan snimak gde su me, snimio me je tata, pitao me šta ću da budem na divčibarima baš, tamo u tvojim krajevima. Kod Valjeva, da, Tako je. naravno. Najlepša priroda. I pitao me šta ću da budem, ja sam rekao tatin pion. Samo sam teo da se vozim, da se zanosim po snegu, u džipu i tako dalje. Onda sam dobio sa 5 godina već motor sa brzinama, Yamahu, 3 brzine, 80 kubika. Tako da sam to već znao da vozim sa 5 godina. Ne znam, samo sam teo da budem u automobilu. I 1993. tad sam imao 8 godina na 9, sam video prvi put karting. Znači, bila je jedna trka na kamione na Surčinu, gde je moj otac vozio tu trku kamiona Jugoslavije, šampionat Jugoslavije bio tada još. I vodili su nas, to je njih starije, da decu svoju vode. Bila je trka i na kartinga na Košutnjaku, gde sam ja prvi put video karting, ja sam se zaljubio. I onda normalno kao dete koje je dosadno, ja sam svaki dan bio dosadan, dosadan, dosadan i na kraju je otac odlučio da me iznenadi. I dobio sam karting i to je definitivno ljubav bila na prvi pogled. Ja sam seo, provozao prvi put hotel Tamiš, tu je bio neki parking. I to je bila ljubav na prvi pogled takva da je dan danas traje već 31 godinu. Tu prvu godinu sam zaista bio, ne sada malo onako prepotentno pričati, možda i neobjektivno, ali ja se trudim da budem objektivan. Bio sam zaista sjajan jer sam ja ulazio u kategoriji toj među najboljima. Zaista sam bio već na drugoj trci, mislim drugi ili treći od 40 takmičara i tako dalje. I na sredini sezone sam imao jednu jako veliku povredu. I to je ono što je mene toliko ojačalo gde me svi pitaju kako je moguće da dete sa 9 godina se isprevreće sa kartingom. I ne odustane. Da, ali nije to odustajanje, ja sam se ispravio, polomio sam obe ruke u isto vreme. I u smislu da odustaneš od bavljanja tim. Da, to je, ali da. Nije samo da sam se ispravio, pa da mi nije bilo ništa, nego sam ostao nepokretan i nisam mogao da udahnem, zgnječio me karting, povredio mi je malo to nešto oko. Ne vidi se to skroz, ali je bilo nešto oko ramena, ključa, sad će se da mi to bolelo. Ruke su bile skroz, onda su oni prišli meni. U tih 30 sekundi dok neko nije došao, ja sam mislio, to se sjećam danas da ću umreti zato što gušila me je kaciga i nisam imao od vizira svega vazduha. A vjerojatno sam imao veliki udarac i onda kako su mi otvorili vizir iz kacigu, ja sam udahnuo i progledao. Međutim, oni su rekli da pomerim ruke, nisam mogao, to su me brzo vodili urgentni, pa posle banjica. I bile su polomljene obe ruke. Ja sam 2,5 meseca bio u gipsu ovako do ramena. I kako su mi skinuli, mislim da mi leva ruka bila više nešto slomljena, onda sam imao 2 nedelje duže gips. Ja sam opet hteo da sednem tako sa gipsom. Kogod je seo u karting, onaj najobičniji rental karting zna koliko je to teško za... Nisu ti prolazile slike posle prilikom sledećih vožnjeg? Ne mogao sam više to da se setim, ja sam teo opet da vozim. I od tog trenutka, od 1995. godina do 2000. to je 6 godina, 6 sezona, sam bio šampion Jugoslavije u svim klasama i imao sam posle još jednu repu, ti vidiš kakav mi je šaka ovde
otkinuti mi se... Pa da, ali to je skroz samurajski princip. Kad padneš da ustaneš, ne idemo dalje. Nema veze da, šta je bilo. Je, koliko je važno često, da čovek... Često pričam sa decom. Aj kažem, to može kao neki motivacijalni govori, kako god. I postoje, baviti se sportom, postoje više, naravno, vrste pravnja sporta. Biti profesionalac u čemu god, trke su malo onako opasnije možda, tu jednostavno morate da budete borac do samog kraja. I postoji ono, to je već ono cilj, početak je cilj. Cilj kakav god daje, uspuni padovi su tu. I svaki taj pad generalno treba da ojača svakog čoveka i sportistu. I ja sam uvijek sanjao samo da budem bolji i bolji i bolji. I nekako, kakve god povrede da su bile, ja sam uvijek sedao, kakve god udes da imam, i dan danas, kad sam i stariji, kada mi je nekako svest na malo višem nivou, ja i dalje sednem posle udesa nekog i želim da ostvarim što bolji rezultat, iako mogu da se sudarim da bude još drastičniji ili još gore nego što je bilo. Ali to jeste specifično bilo za decu, zato što deca generalno idu linijom manjeg otpora. I onda čim ih nešto malo, oni skrenu sa puta. Čim im neki drugar kaže ovaj sport je bolji, odu. A ovamo se malo počuo, jer ništa nije savršeno. Ceo život ne može da bude u sportu savršeno. Sport boli, profesionalni sport. Ali ono što ja uvijek savjetujem deci, da roditeljima, da se bave sportom kako god. Zato što te navike koje se stiču u sportu su nešto što može se primeni u celom životu, u kojoj god sferi, čime god da se bavite, sve što naučite iz sporta, da li je to kakvog god kolektiva kod vas, taj neki timski duh, drugarstvo. To socijalizacija, da. Tako je. Opet neka želja da budeš bolji i bolji. Ne mora da bude svako najbolji, ali sport te nauči da želiš da budeš bolji, da daš sve od sebe. A onda s druge strane naučite da se malo bolje hraniš, da imaš neki odgovornost, da odeš na trening, da ne možeš sada da se ne radi ništa, nego jednostavno moraš da se boriš za sebe. I da je u redu primiti poraz, to je ono što je jako bitno. Upravo to. To je jako važno. E sad, u profesionalnom sportu to je sve malo onako drastičnije i ne baš toliko zanimljivo. Ljudi vide, eto je kažu kao prvi super ti sve, pa jeste, ali ljudi vide onu jagodu na šlagu na torti, a ne vide filona i sve, put. Kako se put taj dok se dođe do te jagode. I to je ono što je, da kažem, bolno u mom slučaju, u mojoj karijeri bilo definitivno. Ali nisam definitivno nikad odustao i uvijek sam bio taj neki sanjar. Onako da, i sad kad sam dosta toga ostvario, naravno nisam sve što sam planirao, ali eto, i sad sa koliko godina već ja i dalje imam tu još 3-4 godine sigurno gdje mogu da pokažem još bolje. To sam bila pitao, nikad se nije pojavio, ne moment, ne mogu više. Ja sad odustajem, izlazim iz ovoga. Sad ću da se bavim nekim mirnim poslom. Posljednjih par godina, moram da priznam, malo od kad sam dobio decu, tu sam shvatio možda da nisu trke sve na svetu, naravno. I kad sam rekao malo prije da sam svjesniji situacije, na primjer udesa nekih, je definitivno to od kad sam dobio decu. Sad meni starija čerkica ima 5 godina, mlađa 2. I kod nas trkača postoji ta neka izreka, to je u reliju, izgubi se, ne znam, sekund na kilometar kad se dobije dete, a na kružnim stazama sekund po krugu, što je jako mnogo. Ja ne vidim to skroz, ali vidim da mi motivacija se malo bila izgubila u jednom trenutku. Onda sam morao da radim na sebi, malo onako da kažem i sa psiholozima, u smislu da bi našao novu motivaciju. Jer jednostavno, 30 godina radiš opet jedno te isto, slično, opasno jako, i onda razmišljam, pa šta ako se... Imao sam 2022. jedan poteži udes, baš tu sa našim prijateljem Igorom Markovićem, on je bio sa mnom u automobilu, bio suvozač, i udarili smo u Hrvatskoj, reli smo vozili, a to mi je opet ta neka, tu mi trebala ta motivacija, to mi trebalo izazov u stvari, to je više bio izazov. Ja nisam reli vozač bio, onda sam rekao, ajde idemo da odvezemo neki dobar reli. Mi smo otišli u Hrvatsku u želji da ćemo da pobedimo. A prije toga smo vozili 2 godine u Srbiji, Srbija Rally, koji su 30 godina pobeđivali Bugari, Mađari, Rumuni, ne znam ja, Srbi nisu nikad. I mi smo tu pobedili 2 godine za redom i bili prvi Srbi, koji je bilo stvarno fantastičan rezultat. Ali nešto što nije moj fah, nisam ja tu, ne vladam skroz, ja sam brz, ali na ludilo. To je više na ludilo. Međutim, eto, mi smo se tu u Hrvatskoj
jako slupali, udarili smo u drvo sa, ne znam, 97 km na čas je GPS poslednju brzinu zabeležio. Prilikom udara u drvo smo stali. Taj trenutak stajanja i meni njemu je bio jeziv, zato što, mislim, zamislite G-silu, nema tu sad nešto da se okrenu auto pa da se vrteo, pa kao udarac, udario sam sa 100, ali se, ili nekako ono kad kaže udario sa 200, to u stvari udarac nije, ljudi se često okreću, udaraju i onda udare s malim brzinom, ali oni zapamte nešto što su išli. Ovo je stvarni udarac na organe, da, to je neverovatno, da, taj bol u rebru i njemu čak pukla ova, smešno je, evo ga nam se tamo sme. Njemu je međunožnje, pukla mu one pod gaće, ono, izletelo, mislim, katastrofa. Pa, i ljudi koji gledaju sa druge strane ekrana, recimo kad prate trke, isto to preživljavaju zajedno sa vama i ne mogu ali da dišu, nismo, a možemo da zamislimo otišli, kako je vama u tom trenutku. Da, otišli u bolnicu, hitna tamo, ludilo, mi ležemo. Ono. A sledećih 6 mjeseci nas bolelo, ja sam se u toku noći zakašljao i iskrišljao krv. Ja sam mislio neko odnošno krvarenje. Bilo je onako, međutim, opet, kao što smo malo prepričali, seo sam opet u auto, zajedno smo seli i one budale isto. I posle, ne znam, mjesec dana trka bila i Srbija Rally opet isti takav nov auto. Da, svaki put ideš dalje. Sve isto. Osjeća se malo ta neka bol, onako tu je ispred, ali kad krene da se ono šaltano zvuk je ono, tu se sve zaboravi. Kad sam vozio karting... Hvala ti za ovu priču, ne znam sad da li smo uplašili nekoga jeste, ko bi onako, da se bavi time karting, ili smo ga privukli. Ti se vidiš ovdje, upala mi ruka potoča kad sam bio klinac isto. Dobro. To je bilo 99. Bombardovanje je bilo. Mi smo otišli u... To je bilo neki evropski kup, nešto. Panonija ring kod austrijske granice, Austrijska, Austrija, Mađarska. I meni, sedim Austrijance, se pozdravim ovako rukom i kako smo prošli cilj. On pobedio, ja sam bio drugi, on je bio prvi. 2000 TD 0,002. I kako smo prošli ovako, pozdravili smo se i meni kako su se sudarili, karting sam vozio, tad imao sam 14 godina. I upadne mi ruka, uvuče mi točak ruku u punoj brzini, ja da mi otkine lanac ruku, ja zakočim, normalno to je dobro nego da mi otkine ruku. Međutim, trenja uhvatio mi, tako je na meni bio na šaci. I tu su hteli da mi seku ruku, hitna pomoć i to. Izvini, kao da mi prepričavaš film, ja uopšte ne mogu da se povežem sa stvarnošću. Ne zato što mi nisam imao, sve su bilo bi otvoreno, skroz bilo, vidiš kakav mi je, skroz je bilo. Stvarno, sve kosti, sve opekotina, treći A stepen bila i oni su tamo, i kad su me odveli u bolnicu, oni su na život to sve, kamenčići su unutra ušli. To oni su rekli da će verovatno morati da seku. Ja kad se šlog mu udario, tad se sjećam, to mi je bilo onako baš heavy. I otac moj, oni su mi molili da dođe ovdje, da mi spašavaju kako god da dođemo do Srbije, da probamo. I ovdje su mi menjali sve život, uradili su, 6 mjeseci imao oparavak. I na kraju nisam imao nikakav stisak, ruku ništa, sve sam posle dobio i posle 6 mjeseci sam opet seo da vozim i evo, sad imam skroz funkciju, malo me boli ponekad i to, ali mogu da stiskam, to mi je važno, volan. Dobro, tebi roditelji nikad nisu rekli da se baviš time, to je opasno, opasno zanimanje za samim tim što je... Mi smo familijarno svi u tome. Što se i oni bave, da, negde su u tom. I majka, meni majka doktor inače i onda ja se stalno šalim, oni nije da majka ne voli sina, mislim, nadam se da me voli. Ali nekako, oni imaju malo pomeren taj prag. Izdržljivost ili kako god se to gleda, njima je sve, njima, kako ne se dođe kod doktora, imaš 39 temperatura, ma da, da su neki pre toga bio sa 41. I onda njima je to ništa. Ili šta neko, je to za tebe? Tako je, i onda to pregurat ćemo sve, i izdržali smo sve. I kažem, eto, sve do 2015. je tu i otac bio, smo tako, da kažem, krenuli celu tu priču. Posle toga sam eto nastavio ja tu mi supruga i moj brat naravno i svaja ima tamo. A kad bi tvoja deca svi su tu i rekla da hoće majka time da moja se bave sutra, šta bi onda bilo? To je malo sa teže. Mislim, ja mislim da sam ima cool tata i da ću biti, ali mislim, devojčice su. I... Pa to nema veze. Ne kažem da ima. Sad ja tu nešto ali... Ne mogu da kažem da bih volao. Ako bih ja volao sad da se prave sportom kao nekako devojčice, ja bih volao da to bude, na primjer, odbojka ili tenis. Ipak nešto malo finije, da? Da. Manje opasno. Naravno, starija, već vidim da od toga nema ništa, ona uopšte nije. Meni je to onako lepo. Da ona, ja ću ih podržati svakako šta god da budu htjele. Samo što ću ja nekako zahtevati, mislim da je takva je moja supruga, ona je još mnogo više od mene oštra. Da kad se bavi nečim, ako stvarno želi time da se bavi, neka se bavi kako treba. Jer ja to ono što smo malo pripričali, deca
imaju tu liniju manjeg otpora da oni žele da se baviš sa šest sportova i onda ni u jednom... Nemaju fokus. Nemaju, tako je. Znači, meni, ja se sećam dobro, meni je to jedino što... Ja jako sam zahvalan tu ocu, jer tako kao mali ja sam oduševljen bio kartingom. Ali kad je pauza u sezoni, ne znam, igram odbojku tako nešto sa drugarima. I onda kad dođe opet, dakle, on mene pita, sine, nije problem, ne moraš da voziš, uopšte nije, sad neko tera. Ali onda se bavi time kako treba. Šta ti želiš? Da li želiš da ideš, ne znam, na boks ili želiš da ideš na karate ili želiš da ide odbojku i treniraš ili trke? Trke su definitivno najspecifičnije, nešto najbolje. Ja tvrdim da bi, nepristupačne su, ali sad kad bi pitao 90% fudbalera i malih ovih, kad bi im dao karting ili dao neki trkački auto i rekao ili je fudbal, ili to oni svi bi uzeli auto, nego ovo je nešto što je pristupačno. Svako može da izađe tu ispred i da se igra. Trke su specifične. I zato i jesu takve da kad to adrenalin neverovatan i kad jednom uđe, kažem, benzin u krv ili kad se osjeti taj adrenalin, teži čovjek cijel život ka tome. Meni sad kad odem da igram tenis ili nešto, je to kao, ne znam, ideš sa pulsom 60, ok, potrčiš malo, umriš, a ti kad sedeš u trkački auto, samo sad kad bi te rekao sad idemo da se vozimo negde brzo, tebi bi već bilo, već kreće onako short breath, ono, drugačije se, jednostavno nešto što je nesvakidašnje. E sad, ja ćerkice da mi baš sve kroz sve to prolaze, ako one budu htjeli, ja ću ih svakako podržati. Nisam od onih roditelja koji imaju kompleks. Ja sam definitivno siguran u sebe i svestan svojih uspeha. Neću biti od onih, a ne, moje dete je najbolje, zato što ću lečiti neki svoj kompleks da bi mi dete, da guram dete u nešto zašto ono nije ili ne želi. I to, time ću se, držat ću se toga. Sve manje deca danas se uopšte bavi sportom. Uglavnom se zanimaju ih ovi individualni sportovi ili tamo gde su popularni, ne znam, ako kažemo ono Novak Đoković, oni misle da to tako može preko noći da se stigne tu iza njega, da prosto stoji rad. Tu više roditelji stoje iza, zato što misle da će dugo... Ambiciozni roditelji, tako, to je razlog. Mislim, to je moje mišljenje, zato što vide, aha, tu je uzo pare, ovoliko ima miliona, ovde se na turniru uzme toliko i tako dalje. To je nešto što ja mislim da je greška, ali je bitno da se deca bave sportom, to smo pričali i za toga naravno stojim i to mi treba da, evo, to vi kao mediji, svaka čast što si pomenula tu temu, da zaista pozovemo decu da se što više bave sportom, jer ovaj trend kojim sad mi idemo, ne idemo samo mi kao Srbija, nego ceo svet, sa, ne znam, telefonima, mrežama, šta god tu ima, oni reality, više ni ne znam, ja to stvarno ne znam, ali mislim da to ubija decu. Zaista. I vidi se da su deca sve gojaznija i tako dalje. I lošije jedu i ne kreću se, sede, igraju igrice, dopisuju se. Nemaju fokus, ne čitaju, ne uče. To je nešto što mora da se radi na tome, ali moram da priznam da to sad iz perspektive i mene kao oca sutra imaću strah ozbiljan od toga. Evo, rekla sam u najavi da si trostruki šampion Evrope, ti si prevazišao i svog oca, je li tako? On je dvostruki šampion, on je bio stari Jugoslavija, da. Ja sam u kartingu mnogo toga ostvario. On sam 16 godina, sa 16 počeo da vozim auto trke, to je ona, sigurno znaš, čula si nacionalna klasa. Kako, film, na sve vreme je u glavi Floyd. Nacionalna klasa Floyd, jeste. I onda sam tu vozio te mali N, prvo pa hibride, pa sam te nacionalna klasa. To je, pa sam onda tu bio, ne znam ja, 3-4 godine šampion, pa... Posle toga sam krenuo na brdske trke da idem, evropsko prvenstvo, tu sam bio šampion Evrope jednom, pa bio treći na kružnim stazama u Evropi, pa prvi na kružnim stazama, pa sam vozio svetsko prvenstvo, pa sam drugi bio na stazi Suzuka u Japanu, to je meni najveći, da kažem, uspeh, iako sam možda još nekim, ali to je nešto što je, to je baš Suzuka, ceo život sam gledao, to je kad se kaže taj san. Ceo život sam gledao Suzuku kao Formula 1, to je posljednja trka na Formula je uvijek bila. I Suzuka je uvijek odlučivala šampionat i Suzuka je uz Spa, Francorchamp i Moncu najjača staza na svetu. Najvažnija. I sad ja odem tamo, vozim svetsko prvenstvo zvanično, FIA svetsko prvenstvo i pritom vozim sa jednim od, a možda i najboljim vozačem svih vremena, to se zove Sebastian Loeb, devetostruki šampion sveta u reliju. Ja sam tog čoveka 10 ili 15 godina gledao na televiziji i bali ovako samo kad ga gledam, jer to je meni nezamislivo da ja uopšte mogu da delim državu sa njima, ne stazu i ne da budem u istom trenutku na toj stazi. To je nešto nevjerojatno. I onda kad smo stigli u taj Maroko, prva trka, ja se sjećam da kad sam ga vidio, meni prvo suza krenula. Taj priliv emocija, to ne može da se... Znači, ja živim za ovo, ja ovo volim. Nije ovo sada samo da... Sad sam možda malo umorniji, ali
To je, ne, to se vidi, definitivno se to vidi. To je, on je još onako niži od mene, ja sam pola metra. Da, kažem, najviši automobilista. Da, ali kad sam ga video, on je mislio prvo da će ga neko kidnapovao, sam ja njega zagrlio. I tu sam bio, ne znam, u top 5, on je četvrto vreme sam imao, prva 30 trena. Oni imaju, sad o parama ne volim mnogo da pričam, ali oni imaju, ne znam, desetine, stotine miliona eura budžeta. Ti si upoznao sve te zvezde automobilizma. Da, ali ja sam s njim vozio i to je meni bilo. I jao, pa sljedeća trka Francuska, polikar, ja ga, on iza mene, rekao da li da ga pustim, toliko ga volim, a neću ga, sad ću da se guram s njim, pa ja se udaram tu. Onda on posle daje intervjue, Borković je dirty driver, udaro me je tamo, ja super, samo nek priča, meni super, samo neko nešto kaže za mene. Jer on je stvarno zaista neverovatna zvezda. I onda smo došli cijeli te šampionat do te trke u Japanu, gde sam ja bio drugi, on je bio, na primjer, sedmi ili Pečito Lopez koji vozi Le Mans, šampion Le Mansa već 3-4 godine. To su neke, to je nevjerovatno deliti stazu sa tim ljudima. Sva sreća, eto i u Srbiji ljudi su prepoznali sve. Mm-hmm. To je kao trke specifičan sport. Nije, kao što smo malo pripričali, nije to fudbal, pa svako tu se zanima zato što može sam sebe da vidi da bude Ronaldo. Ovo, ne može svako da bude Loeb ili Schumacher ili čak i ja, zato što taj auto je jako skup i cijela ta situacija biti na trkačkim stazama je jako skupa, ali zahvaljujući zaista i mojim sponzorima i državi koja je sve prepoznala to koliko se ja i moj tim trudimo da prezentujemo u svetu, u ovom specifičnom sportu koji je toliko praćen i toliko može se gledati. Meni je automobil pokretna reklama da ja zaista promovišem i sebe i Srbiju to na što da. Ovo je bolji način i hvala svima koji su učestvovali u svim mojim uspjesima. A tri puta si osvojio Srbija Rally, tako da, prvi Srbin, kako ovi kažu za tebe, da, koji jestem. Je osvojio. Tako. Pa da. Evo, od svih ovih trofeja koje smo pomenuli, a ima ih mnogo, sad kad smo krenuli da nabrajamo, koji ti je ovako najdraži? Ono, kao kad pitaš ono koja ti je pesma, kao sve pesme su moje deca. Nije, ne mogu da kažem misli. Ova definitivno najdraža nije pobjeda, što je najcrnije, to je drugo mjesto, dobro. Ali to mi je definitivno najdraže. Drugo, imao sam sad zaista puno toga u karijeri, ali ja 2017. godine sam sa Alfa Romeom, baš sa tim fabričkim timom, to je bila prva pobjeda za Alfu, a ja sam im ostvario baš na dan Uskrsa našeg. I tu je zaista sada, da opet ne zvuči nešto prepotentno, skoro pa cijela Srbija gledala, su svi bili kod kuće i gledali javni servis i meni tu trka bila uživo i zaista je bilo onako vrlo, vrlo emotivno. To mi je, eto, na primjer, druga. 2015. sam osvojio mnogo pobjeda, ali sam postao šampion Evrope i to mi je specifična godina jer tada sam izgubio oca i onda sam, onako, bilo je emotivno to osvajanje na kraju šampionata. Tako da to bih izdvojio, ali bilo je zaista mnogo toga. Ja mislim da imam preko 200 pehara, 300, ne znam ja to, u karijere već 30 godina vozim. Onda da trebalo bi vjerojatno nekoliko emisija da sve nabravi i da svakoj kažemo oko nešto. Ne znam, zaista to ima. Ali svakako impozantno. Mnogo toga, da. Prva trka koja te očekuje je u aprilu, je tako sljedeća, od 19. do 21. pa evo da kažemo nešto o ovoj sezoni da počinje. Prva trka će biti baš evropsko, u stvari svetsko prvenstvo će biti. Ja ću se bodovati i za jedno i za drugo. I za evropsko i za svetsko. Iako ću cijelu godinu završiti, voziti kasnije samo evropsko prvenstvo. I onda posle, verovatno, na kraju godine će biti trka za svetsko prvenstvo u Makau, koju ću najverovatno voziti. Još radimo na svemu tome. Da se to i ostvari. Vozit ću potpuno novi automobil. Hondu nisam vozio nikada. To je u okviru fabričkog programa Honde. Honda Civic TCR u pitanju, Touring Car Racing, tako se zove. I vidjet ćemo sad. Nisam imao mnogo vremena da se sve nekako na brzinu potpisao ugovor i sve, pa ću doći na test direktno na trku, tako da tu stazu Vallelunga nisam, jedna od retkih staza koje nisam vozio, tako da ću morati da se priviknem tamo na brzinu i da, naravno, ostvarim što bolji rezultat. E sad, kao sportista, da kažem, bit ću prvi, to je jako teško, ja to nikad ne govorim. Da ću dati sve od sebe, to uvek govorim. Da će biti jako teško i to uvek govorim i to se podrazumeva. I bitno mi je da, eto, završim trku, da ne budem previše agresivan, da izgubim bodove. Duga je sezona, ima još mnogo se vozi, ovo je tek prva trka, a svi dođu u vruće glave, onako kad dođe prva trka, svi su vrlo agresivni. Tako da tu treba više sad biti
pametan nego ludi brz. Onda ćemo da razgovaramo kad se to završimo u nekoj sledećih emisija o tome. A sada ćemo da pređemo i na temu bezbednosti u saobraćaju, pošto ide vreme, pa prosto i to da kažemo, ti si 10 godina zaštitno lice, ili tako, Agencije za bezbednost saobraćaja. Da, i uključen si u sve te aktivnosti. Imali smo izmene zakona o bezbednosti u saobraćaju u septembru, pa evo sad jedno opšte pitanje, koliko smo mi bezbedni u Srbiji u saobraćaju? A sad ja sam onako iskren, momak, nismo baš. Mm-hmm. Uopšte, kao pešaci, kao vozači. Moram da budem iskren da nismo baš i ja često idem na, na razne te seminare, tribine, kako kod što organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja, mm-hmm. naročito sa mladima pričamo, jer mladi su po svim statistikama najkritičnija i najlošija karika u saobraćaju definitivno i to vidiš i sama po natpisima u novinama i svakog od nas to... Mene na prvom mjestu i sve u agenciji, naravno, koji toliko se svi trude, pričamo, osuši nam se grlo i onda kad vidite, nekako se porazite, mislite da slušaju nas nešto ovi mladi. E sad, problem kod tih mladih je to što smo mi malo predstavljena priča u trkama, to je ta neki adrenalin, ta želja za dokazivanjem. Naročito muškarci koji 90, ja mislim, i 7 ili 8% načine udesa, to jest izazovu, devojke svega tih 2-3%. Eto, svi kažu žene ne znaju da voze. Ne, žene su mnogo pažljivije, to je razlike. Žene su pažljive. Muškarci, sad to bolje vozi ovaj ili bolje vozi one, to nije ispravno. Žena kad položi, posle 5 godina i 10 godina, žena vozi, ona je u nekom malo više strahu. Mm-hmm. Muškarac sa 18 godina ili 17, on je pažljiv prvih 5 dana. 10 dana, onda on kad položi, nekada neko položi pa kao pažljiv sam da kako skrene da se opušta, pa mu zaškripi guma, pa čuje kako se, pa nije ovo tako opasno, pa onda proba više, a onda izađe u grad, pa malo i popiju, pa onda kaže devojci dođe da ti pokažem kako ja vozim 200. I, nažalost, najviše, sad meni to teško da kažem, zato što sam i otac. Čerkica i onda svakako kad se sudara mahina, on udari uvek suvozač. To je nešto, to je refleks. I obično te djevojke stradaju. Ja kad vidim to, mene zaista ako bude mi teško. I stalno se pominjamo na tim tribinama, na primjer onaj udes što je bio kod Ade Huja, ako se sećaš. Kad su oni napili, još one djevojke sele u gepek, da se voze u gepeku. Mislim, to je nešto što mi možemo ovako, i ja se uvek zahvalim medijima koji su kao vi, koji su zaista odgovorni, jer bez medija oni ne mogu to da čuju. Oni moraju to da nas čuju, da im dajemo savjet. Ja uvijek kažem, ok, ako hoćete da budete face, dođite na trku, pobedite, vozite sa mnom, pobedite mene, kažete, više ćete i devojaka imati, kako to zvučalo, nego što ćete... Dobro, nije to nego, loš motiv. Nego što ćete, ne daj Bože, ubiti sebe i još gore nekog drugog i pa da živite sa tim osjećajem krivice do kraja života. Kad god se sedne automobil, treba da se imamo tu akciju Umna drum i veži pojas na putu do nule, da imamo nula poginulih u saobraćaju. To je jedini broj koji zanima nas u Srbiji. Jer mi smo pojas definitivno čuva glavu ako se krećete brzinama koje su po ograničenjima. Ako se krećete nekom prevelikom brzinom, naravno da ne može da vas spasi, jer to je fizika, jednostavno unutrašnje krvarenje itd. Ali sve što se kreće u normalnim brzinama, pojas zaista glavu čuva. Ja stalno pričam, mi imamo tu kampanju na putu do nule, da jedini prihvatljivi broj kod nas u Srbiji je nula poginulih. Pravi su neke ankete pa pitaju ljude koliko je za vas kao prihvatljivo da ljudi pogine. I onda neko kaže 5, 10, 15, ne, nula. I opet, vrlo je jednostavno, toliko je složeno, toliko jednostavno. Sve je do nas, do vozača. Kad bi svi vozili po propisima, ne bi poginuo niko. Nemoguće je. Ako vi idete 30, gdje je 30 ograničenja, ako vi stavljate zimske gume kada je snijeg, ako vi se vežete, ako ne pijete dok vozite, ako ne prekoračite nigdje, nikad brzinu, ne postoji šansa da će iko da se vrlo jednostavno. Da sam upozorio opasnost od nekog drugog. Da, ali taj isto treba da... Znači, da. Sve je opet do nas samih. I svi mi treba da budemo promoteri. Ne kaže ti si promoter. Ne. Izvini sa što kažem, i ti si promoter. A da, ko je najodgovorniji u tom nedostatku edukacije? Da li mediji, porodica ili škola? Nema tu, mislim da svi zajedno smo odgovorni. Svi zajedno znači treba i porodica, da, i škola, svi. I mediji. Zato što ljudsko biće je biće koje
prepisuje, kako bi to mogao da kažem. Ako vi, ako mene dete vidi da vozim brzo, pa vozit će sutra i ono brzo. A ako njega, moje dete vidi neko u školi da vozi brzo, pa vozit će i ono brzo. Pa da, i to se jednostavno, modela, da. Tako je. A ako vi odete u Švajcarsku, na primjer, i tamo svi voze 80 na 80 ograničenje, pa vi ćete se osjetiti kao budala ako vozite 120, 130, ćete vidi nešto nije u redu s vama. Ne oni što će vidjeti, nego ćete vi sami po sebi, jednostavno, evo ja gledam ovdje bilo koji Srbin u Švajcarsku, ne padne mu na pamet. Ne padne mu na pamet. To je tačno, ali nešto... nisam primetila da se vozi tako brzo kao ovdje i da ljudi tako nešto divljaju na putu. Ima to, ne znam, Italija ima to. Posebno u Americi, recimo, toga nema. Manje, ali ima i kod njih one road rage, da se svađaju pa da se biju. To je kod nas malo... Ali nema do psovanja, otvori prozor pa psuje. Da, mislim, ima, zavisi od... To u Italiji ima više. Amerika je ogromna, ali definitivno, zašto bi nam gino bilo ko? Najviše deca ako nema potrebe. I to često pričam, to sam čuo kad smo bili na tim tribinama. Ako se izgubi život, tako što je neko, ne daj Bože, bolestan, što ima neki rak ili nešto, što je jednostavno nešto što, na što mi ne možemo da utičemo. Ali na vožnju u saobraćaju, na pogibiju u saobraćaju, poginulo lice to su u saobraćaju, na to možemo da utičemo, to je samo do nas. Kažem, ponavljam, ako bi svi vozili po propisima, imali ispravna kola, vodili računa o našim kolima, vezivali decu, mi smo pravili, kad smo već kod toga, to nismo pomenuli, neku akciju kako se vezuju deca u ovima. I onda su tu bili pripadnici MUP-a i verovali ne, kad ih onako random zaustavimo, ne kao, nego čisto da proverimo. Dobro. Oni se još, ljudi se svađaju sa policijom. Ne volite vi više moje dete. I onda malo ja ublažim, to tamponiram. To je onda mene malo vole i onda se smiri situacija. Ali onda opet i njih kad pitaš, ali vi ste stavili sedište samo da vas ne bi zaustavio policajac. Da. Samo stoji sedište. To je za dete gore nego da nije uopšte vezano. Zato što s tog sedišta će da može nekog da ubije. Znači sedište prvo treba se stavi propisno, pa onda dete se stavi propisno, pa da se veže i dete i sedište i tek onda. Od 10 ljudi jedan je samo imao propisno zavezano svoje dete. A kaže voli dete. Pa onda sad ne možemo kažeš pa ne voliš, čin si stavio samo da ne bi dobio kaznu. E sad, kaznena politika, to je sljedeća tema. Koliko je delotvorna uopšte? Evo sad imamo s ovim izmenama privremeno oduzimanje vozila, imamo novčane kazne, ali opomenuli smo to konzumiranje alkohola, kako to sprečiti. Pa ne znam, ja mislim da ta represija uvijek može da uvijek donosi dobro. Ja bih lično bio još... Ali da li trebamo poštriti? Da, ja bih bio još oštriji, iskreno. To ja bih bio još oštriji, ako to zvuči sad ono malo štreberski, to mladi ne vole da čuju, vidi ga ovaj štreber. Ja njima kažem, ljudi, ja vama nisam razredni srešina, uvijek tako krenem. Nemoj da mislite da ja vam nešto pametujem. Ja se brinem za vas. To je neka briga jer mi je stalo da se... Jer automobil je jako opasna stvar. Oni misle da to kao slupo sam se malo. Ne, automobil je jako opasan. Ako ne poštuješ automobil, ako nisi fokusiran na ono što radiš, zato se devojke ne slupavaju, zato što su oni fokusirani dok se voze. Znači to je predrasuda da mora da bude fokusiran. Zato što kod nas je onako malo blej, pa malo priča telefonom, da i to isto nisu pomenuli. Zato što vi, evo na primjer, onako neki banalan primjer da izvučemo, na primjer, ide je 50 ograničenja. Tu se krećete 12, ako vozite 50, 12 metara u sekundi. Ako idete 100, idete ne znam, to je tamo 13, tamo je 27 metara u sekundi. Trenutak dok vi pogledate, na primjer, telefon, ako u tom trenutku vozite u gradu, a vozite 100 na sat, to je sekunda dok ste pogledali, prešli ste 20 metara. Dok vam je impuls iz glave došao do noge, prošla još sekunda. Dok ste sekundu pomerili, to je još 20. Dok ste zaustavili automobil, vi ste već prešli 100 metara. Znači, na šta je 100 metara? To je fudbalsko igralište. A delo je, svako kad bi pitali, kad idem 100 na sat, za koliko stanem, svako će reći, pa 15 metara. Ljudi ne znaju, nemaju osjećaj da tu stvari... Trenutak dok ste vidjeli prepreku i zakočili, 100 metara je prošlo. Tako da vežite se, vozite po ograničenjima, ne konzumiranje nikako alkohola, droge, o tome neću ne da pričam. Ne koristite mobilni telefon i vozite po propisima. I pustite slobodno i ženu da vas vozi ako ne možete da vozite. Ako tako ste pod alkoholom, neko naravno, vas vozi naravno, žena. Kogod, jer one su dobri vozači. Jesu, samo da ne budu i one alkohole. Ako su zajedno na nekom bili žurci, pa da ne bude da je... Ne, to nisam podrazumevao u pitanju. Pretpostavljam da je ovaj prvi slučaj češći. Evo za kraj da pomenemo i Expo 2027. To je ono što čeka Srbiju. Ti također učestvuješ u promociji i stalno govoriš investirajte u Srbiju.
i posetite Srbiju. To je sjajno. Mislim da jesu sportisti najbolji ambasadori Srbije u svetu. Pa jesmo sada da ovaj, mi sportisti, naravno, i naš predsjednik, zaista da pohvalimo sve što radi. Ja sam, ovaj, tome nismo pričali, meni je nije ovaj, ne sramote, nego sam i ponosan to da kažem. Ja sam i već 12 godina zaista onako, ovaj, ja to volim da kažem pungas, jer u mom žargonski rečeno, u mom nekom spolu, da, vezano je za moj sport, zaista uz premijera, tada još bio vicepremijer, pa premijer, i mislim da od kad sam ga upoznao da Srbija nije imala zaista boljeg političara, sada je već državnika, ako mogu tako da kažem, i ta energija koju sam osjetio ovaj, kad sam ga upoznao, evo sad vidim da ne da nisam pogrešio, nego da sam bio 100% u pravu i jednostavno istinski, ali zaista istinski ovaj, voli Srbiju. I kad pogledamo samo koliko smo mi kao zemlja ovaj, napredovali, i mi svi sportisti, i ovaj, putevi, ja isto to kažem, putevi nam sad zaista jesu mnogo bolje. Izgrađeno je mnogo autoputeva i regionalnih puteva i u lokalnim samoupravama, ali na tim putevima treba da vozimo po ograničenjama, iako nam je autoput neki, zaista su takvi da možete voziti 300. Može, ali ne treba da vozimo da ne bi zaista ovaj, gubili živote tako olako. Ako pogledamo i taj ovaj, ekspo, to je zaista prilika da se pokažemo šta smo mi radili sve ovih prethodnih 10 ili 12 godina, i imamo još evo, šanse za ovih još 3-4 godine da ovaj, zaista na tom ekspo pokažemo ovaj, kakvi smo kao zemlja, kakvi smo domaćini. I ja ne sumnjam da ćemo zaista biti na najvišem mogućem nivou. Ja ću se truditi kao što sam se trudio i do sada da promovišem i zemlju i moj grad Pančevo, i da uvek imam zemlju zastavu Srbije i Invest in Serbia, Visit Serbia na automobilu, i da kažem, ne promovišem ja tu samo sebe nego ovaj, celu zemlju. I to je to. I da bi se moglo investirati u Srbiju, zapravo preduslov je da budu dobri putevi. Tako da sve to ima veze, naravno to je osnovno. Ali to je opet to nismo mi odradili. To je zaista sve zaista odradio ovaj, predsjednik, i hvala mu na tome. Postoje ovaj, ljudi koji kritikuju ne samo mene, nego i sve nas sportiste i javne ličnosti. I sad onda opet kad postaviš pitanje i kažeš, a dobro, moje... Tvoje je da nekog ne voliš, ti nemaš ni zašto, nemaš ni jedan argument. Ja imam argument da kažem šta je urađeno dobro i zašto predsjednika volim. Zašto ti predsjednika ne voliš? Ili zašto me... Moje pravo je da dam svoje mišljenje. Ja nemam ništa protiv nekog drugog. Ja ne govorim ni o kome ništa loše, čak i ni o opoziciji. Ni o opoziciji, njihov je ovaj, problem što je Aleksandar Vučić bolji, što više voli zemlju, što je odradio više stvari za zemlju, ali to je opet, ja to mogu da kažem, a da nikog zaista ne uvredim. A ima zaista ljudi koji onako na vređajući neki način ovaj, pričaju svima nama, ali to ide njima na čast. I jedino što ti nedostaje u Srbiji je trkačka staza. Tako pa dobro, da završimo sa tim. Radići se na tome, mislim da je to vrlo sad bitno, ne samo zbog trka. Trke su tu najmanje bitne. Mi imamo sada, ne znam ja, koliko automobila, možda znaš više od mene, možda ima i 2 miliona ili 3 miliona automobila u Srbiji, možda ima i više. Ne, neki imaju ljudi koji imaju po dva, tri automobila. Sigurno, da. Pa samo 1%, a mnogo više njih, da voli da vozi brzo, pa vidite koliki je to broj. Mi ovdje pričamo, ne znam, 2-3 hiljade, 20-30 hiljada ljudi koji vole da voze brzo, na primjer. Monca je napravljena 1920. godine. Italija ima sad 30 ili 40 staza. Francuska, Nemačka, ne znam ja, ima mnogo. I svaki vikend se, pardon, izdržavaju tu neki track day-evi. Znači, mene sad kad neko pita, a dobijem mnogo poruka tokom dana, a dobro, ti sad nama pametuješ tu, ali gde ja mogu da vozim? I onda ja malo neki put ostanem onako ovaj, zatečena. Definitivno, ovaj, siguran sam da kako Srbija, da kažem, krupnim koracima korača ka ovaj, Evropi i svetu. Mislim da će se pod palicom predsjednika napraviti tako nešto. Možda sad nije vreme, ali će se napraviti sigurno u nekom budućem vremenu. Hvala ti puno što si bio moj gost i gost televizije Stara Pazova. I što si bio tako iskren i što smo čuli neke priče što možda nisi pričao ranije po nekim televizijama. Ali vidimo se naravno u nekoj narednih emisija da pričamo i ostalim temama. Hvala puno, pozdrav svim gledacima. Hvala.
Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom, prijatno večer.